Hello, evo ga, par dva. Bila sam na noktima za krizmu, moji su prekrasni. Ellen sad vozim na krizmu, bili smo na, na nokte. Ja sam sva u krizmi, meni to takav stres radi. Evo sudar, kiša pada, sudar odmah, i to lančani, njih četiri, opa, troje. Dobro, mi smo jučer bile u areni, u Cityju, u tamo onom designer, kak se to već kaže, kod Ike. Mi smo obišli sve živo, znači ja i Jelen smo bile toliko očajne i jadne, jer ništa nismo našle, da smo se mi toliko naživcirale, da smo, nismo ništa snimile, znači ništa. I otišli smo doma i od jada smo zaspale. U pet smo zaspale, tako da smo po noći preloše spavale, ali nema veze. Imamo problem, ni ja nemam šta za obući, jel' tako? Da. I sad smo imale sreće malo, pa smo našle nešto. Našli smo, Elena, šta smo našli? Našli smo štikle, našli smo ekstenzije. I našli smo neku haljinu koja je prva ako ne nađemo ništa drugo. Haljina je kao ono iza ponoći, znaš kad se udaješ po mladen kad se prezlači, ja nam tako se prezlači iza ponoći. Da, tako da imamo haljinu za svaki slučaj ako ne nađemo nešto što se meni, što će se meni svidjet. Ovo je meni najljepša od svih koji sam probala, ali sad ću vidjeti možda bude još nešto ljepše. Tako da. Idemo mi dalje u pustolovine haljine i molite Boga da i tata Mateja nekaj nađe. Ali dobro, ne veze, budemo vidjeli, tako da krenimo. Znači, okej, ovo svijet nije vidio da mi ovako, da mi po ovakvoj kišurini hodamo, znači mokre smo, već nismo ni došli do trga. U gradu je teški kolaps, a idemo u nebo, u Patriciju Pepe. Pa daj, a ti da suha. Aha, čekaj, pa da, da se vidimo. E, uglavnom, gle, sirotanke. Znači, ono, jadnice, gle, kišobrančić. Opet, pa daj. Idemo mi uglavnom u negdje, idemo u... Ne znamo, ali mi hodamo. Tak da, vidite vi koliko je to žrtva za tražit haljinu, za jednu krizmu. Dobar dan. Let's go. Evo nas, gospođa je gladnila, lagano dijeta, preda smo našli u McDonald'su, Ellen je gladna, ja nič ne jedem, moram se šaliti, evo ga, lagano. Bude dosta. Pa idemo pod grada. Da. Došli smo u Vincek, znači svinje. Noge debele. Šteremo sladoled, noge debele. Hvala. Evo, Ellen si uzela ovako. Bitno da smo na dijeti, jel da? Dobar dan. Bitno da smo na dijeti. Čin čin živjela. Šteremo svi djetine. I sad je problem što je nama preko dućan s haljinova. I kako ćemo sad doći? Sad moramo ići hodati, pa ćemo se kod Đinovićke vratiti kasnije. Gledajte svi djeti, kiša, brat. McDonald's, sladoledi, mobiteli, novčani. Ičke, stride, ajde idemo, znači ovo je cirkus, ajmo! Evo nas, došli smo u prekrasan dućan. Klan dućan, predivan, nisam ni znala da postoji, dobar dan. Ellen si je našla prekrasnu haljinu, cijena haljine je 400 eura, predivna je, još je uživo više roza nego što je ovako, prekrasna je, dečki su preljubazni. Dvoumili smo se između još jedne. Daj nam pokaži tu haljinu malo za YouTube, evo tebe ću odrezat. Evo između ove, ali ova haljina je meni ljepša, ali je Ellen rekla da će ovu više nositi, tako da, let's go! Pripremaju Ellen haljinu kraljevsku. Znači, gledajte vi tu boju, ja to vam uopće ne mogu boju prek videa. Nekad kupiš nešto lijepo, onda dobiš i zapakirano kako treba. Evo, to je dućan. Pusam. Znači, sjeli smo u tramvaj na jednu stanicu do galerije, do auta. Elena je rekla, ovaj tramvaj vozi. Nisam ja, ti si rekla. Ti si rekla.
i tramvaj vozi na glavni kolodvor. A nama se žuri jer je trening u 8. Da, na vezi imamo koliko 20 minuta. A pol sata stignemo. Uglavnom sve smo kupili. Ajde, nice here. Elen je sretna. Ja sam lakša za 400 eura. Kako će sve izgledati? Ajmo vidjeti. Krenule su pripreme, Raul ide s nama na frizuru, Elen, idemo mi na frizuru, spremit se, petak je, sutra je taj veliki dan, samo malo, oh yeah, Elen snima svoj dio, ja snimam svoj dio, Raul je vječiti pratitelj naš predivan, moj sin, moja djeca, moj ponos, moja podrška. Mama. Idemo, reci. Ok, Eleniš ne zna, pa mi samo šiframa pričamo, Eleniš nije jasno, mi cijeli dan nešto šiframa pričamo. Samo ja i ti. Samo ja i ti, a ona sam pita, kaj vi to stalno šapćete, a mi nećemo reći, ona ne zna kaj spremamo mi svašta, pa onda, eto ga, uglavnom, evo, dobro, da? Jel moraš i kad ideš frizeru biti lijepa, ne ovako ja? Ok, tako da idemo mi sada na frizuru, Raul ide u školu, on će odmah s prijateljem tamo u školu i to je to, krećemo pripreme za krizmu, a vi to sve pratite, ajmo, ajmo! Došli kao doma u notikacama? Nekako idemo s lapicama, da, da, kojadnice svoje, možete sačuvaj video. I čekamo našu frizuru. Da, a za kaj to snimaš? Za YouTube. A, za YouTube snimamo. Snimamo, gledajte mamu ko se ne drakosica, šlapice, ono seljačke. Sam gotova. Ja sam vjerna, dugo je kosi, ja lokne ne mogu organski podnijeti, jer ono, ja možda ako uđem u crkvu loknama, da ću ja i 102 mame biti u istim loknama. Ellen je krenula, ne znam kaj će ona. Kupila si ekstenzije, ne znam di su češljiće koje će si tu popikati, tako da sve ćemo vidjeti. Elenica se sređuje, predivnica. Gledajte mi to kosu, predivnu. To je kosica. Češljići, to je tu na češljići, to se lijepo zakvači na kosicu. Ne mišljeno šteti kosu, dobi dužinu koju želi. Učinu mi to tako nekako. Ista je boja, dole su malo valovite loknice. Imamo ih jako puno, to je sve kosa. Tako da baš se veselim. Sutra ju niko neće jebote prepoznat. Sutra dolazi Noa Maca. Da, da, Noa Maca. Jel' tak, Elen? Dobar dan. Evo nas, muke mučimo s češićima. Jel Karolina nas sutra ne može primjeti? Dobro, ja mogu sam više uz glavu staviti, jel tak? A, ako je, da, ako je. Okej. Okay. Jel Karolina sutra isto je kumanjena kćer i onda nas ne može primjeti? Gledajte vi kako je to lijepo. Koliko kose, predivno, dajte mi pogledajte to, ne diraj. Aha, treba ta, jel? Ne znam, da budemo mi to. Možda da budemo zihera? Da, da to u tekom bolu. Gledajte vi tu ljepoticu, kaj bi je to topčina. Koliko kose, ko mama. Da, da, dobro kažeš, i onda ne mre nikam, jel da? Pa ne znam, ne bi trebala. Da me ti mene ne znam. Ajmo vidjeti dalje. Zavisi kak će Ellen spati. A, predivno. Gledajte vi tu ljepoticu. Možeš to kao u onak lagano punžu, pa tako da zasnije. Idemo dalje, finale. Koliko to kose? Dobar dan, ja sam Elen Vanjorek. Evo ga, snimamo kosicu moju novu. Sutra imam krizmu. A bolje da ne vidite, Kiki. Evo ga, kosa u Kiki. Ja sam mislila da si ja stavim ovo. Ciganče, ciganče, da ti kupim zlatno lanče. Sam mislila da imam ovak pokos. Pa da s tobom svetom skitam, koliko košta ja ne pitam. Znate kako je Elen lijepa, ko je lijepa. Pusam. Mađe, pa vi sad recite da to nije predivno. Znači, gledajte vi. Kaj bi vi rekli da je to umjetna kosa, nema šanse. Gledajte vi koliko je to kosurjene. Predivnica moja. Gledajte vi to ljepotu. Bravo, tata Karolina. Boja mi je super, boja je baš lijepa. Jel da? Da? I kosa je lijepa. Ko prava? Ovo je farba, da. Znači, gledajte vi nema to. Nema ih sad puno, znaš.
Znači, pre... Mislim, ja ne znam kako se kone... Ona je kada slavio 15 godina, pa imaju nekada jedne... Daj stavi malo kosu napred. Mateja, ovdje, evo došli Mateja. Bok, Mateja. Gle, kaj kažeš, Mateja? A? Dobro. Evo, kaže Mateja predivno. Idemo dalje. Dobar dan. Evo, mi smo gotovi s frizurom. Ja moram nešto reći. Mi smo gotovi. Dobro, još malo, ali ok, ovo kosa je umjetna tu. Uglavnom, ja sam rekla Elen, sutra, znači... Znači, pogledajte koliko izgleda puno starije. I ja sam rekla svima da Elen će biti nova Elena Krizmi. Znači, neko ko... Oni nju neće prepoznat. Znači, ono, to će biti neka nova cureška, dođe ona lijepa haljena, se. Znači, jedva čekamo. Ajma! Znači... Mi smo dobro, ja ništa ne mogu naći, još smo bile kod zubara, sva sam natečena, znači nije mi dobro. Idem doma, ali sam rekla Elan da ću se rasplakat, koliko sam živčana, ništa nas ne ide, kaže Elan apsolutno ništa. Sad za utjehu idemo u McDonald's jesti, briga me, 180 kila da imam, jebe mi se. Evo, već je vidjela neku frendicu, nekom trči, tak da, eto. Idemo jesti, pa sutra pripreme. Evo, jeli smo. Elan sam izbacila iz auta. Bog, dečki. Elan sam izbacila doma iz auta, jer Elan ne može znati šta smo joj pripremili. Pokupila sam Raula u školi, prvo sam otišla u cvjećarnu, u GP-ku mi je cvijeće za nju, budem vam pokazala sad kad stanemo. I pokupili smo ovu prekrasnu tortu koju je radila s ljubavlju moja najdraža prijateljica. I sad to vozimo u restoran, a sutra će sve ostalo donijeti slastičarka i ovi, kako se to zove, uređenje ambijenta. Uglavnom mi to furamo, ja i Buco to furamo, onda idemo doma, idemo vidjeti kaj ću ja obući, ja sam preočena, ja nemam kaj ću obući. Jer ovo, znaš kaj najbolje, mi ne znamo ni kaj će Nikolas ni tata obući. Znači sve u zadnji čas. Ali dobro, eto, to je to, tako da sada put restoran. Evo, ja i Raul bili sad u restoranu, ostavili smo... Mi smo prije toga bili? Prije toga smo išli s hot dog. Jel se to govori? Već sam bila u McDonald'su. Eto, nisam ti htjela reći, sad ćeš ti njima reći ispoče da ja toliko jedem. Ali sjećate kako sam bila loša volja, gledajte kako se dobro volja. Hormon sreće, hormon hrane i onda si sretan. Uglavnom mi smo bili u restoranu, sad je u toj cijeloj žurbi ovo ono, mi zaboravili ovo pokazati flower boksicu koju je teta Andreja u cvjećarni mamino lijepo napravila. Uglavnom nebitno, idemo sad odnijeti ovoj drugoj slastičarki. Idemo odnijeti, kakaj se nasejam, idemo odnijeti cvijeće za tu glavnu tortu, da sve bude slično, tako da uglavnom to je to. Sutra ujutro u 8 krećemo sa šminkanjem i to i uzbuđeni smo. Evo ga. Dobro jutro. Evo, dan 2. Imamo problem, već smo došli na šminkanje. Ele, nekako boli grlo, strašno, ne može otvoriti usta. Već je popala ne znam koliko lijekova, došli smo na šminkanje, malo čak ima i temperaturu, ali dobro, evo ja sam u pidžami došla na šminkanje, još sam si noge lakirala. Elan se šminka, pripreme su u punom tijeku. Elan, kako si? Dobro. Evo, šminka je postojana, tako da, evo ga malo tu, moja prijateljica se srami, neće se snimat. Ovo je moga čirkica, njena moja najdraža, jela. I sad se mi tu družimo, jelu isto boli grlo. Tako da one su prijateljice, tako da, eto, oba dve mora boli zajedno. Tako, mene Tatjana niš ne boli, mi pijemo kavu. I tako, eto, uglavnom spremanje, full, idemo. Evo nas. Doma je teško rasulo, mama je spremna, Mario još gol, Raul je spreman. Elan se sprema, luda kuća. Gdje je Nikolas? Evo. Nikolas je na igricama. Dobar dan, pozdravimo youtubere. Bog. Kao svi smo spremni, čekamo kumu i idemo u crkvu. Evo nastigli smo, gledajte koliko ljudi. Ljepotica je tu, obučena kumica. Gledajte koliko ljudi, idemo. To je to, predivnoća. Bijeline,
Raul, daj pet, Raul. Raul, naš. Predivni, predivni, predivni. Duše sveti, dobro došao. Duše sveti, dobro došao. U ovaj hram, u ovaj dom, ovdje nek sve bude po tvom. Duše sveti, dobro došao. Duše sveti, dobro došao. Duše sveti, dobro došao. U ovaj hram, u ovaj dom, ovdje nek sve bude po tvom. Duše sveti, dobro došao. Duše sveti, mi te trebamo. Duše sveti, mi te trebamo. U ove dane, godine, za zadnju žetvu spremljene. Duše sveti, mi te trebamo. Za sav svijet, da svi ljudi, jer im je jedan stvoritelj i otac, bez ikakvih razlika, rasnih i nacionalnih, jedni druge priznaju braćom, te iskrena srca traže kraljevstvo Božje, koje je mir i radost u Duhu Svetomu, molimo te. Došli smo mi u restoran, kumica Jelenica Idor, Raul je onaj baktirijar, kako se to kaže, barihtijarijar, kako se to kaže, Mateja? Onaj koji nosi zastavu. E, taj, da, e, hvala, hvala Nina. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan, evo iznenađenje za Jelen. Dobar dan. Šta kažete, Jelen? Jel to predivno? I ovo je posveta. Ovo je predivno, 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 predivno. Evo, kuma skida haljinu, dobar dan. To smo čekali, ding dong. Evo, privodimo kraju, svi su gosti ovdje, neki su vani. Elen ide sada reza tortu. Ela, možeš ti pomoć? Ajmo, Elen, tortu, dođi. Evo ga, torta se načela. Lagano, evo, može Elen jedan, molim te. Evo ga. Pošto je ovo restoran od moje prijateljice, evo moja prijateljica tu kod mene, daju Elen sve moguće ovo, tako da, Elen, reci za kraj nešto. Pusa!